mali su odolnu. Ime mu kaže Mali, jeste, da kažem, malo selo u odnosu na okolna sela, ali po nekoj tradiciji, da kažem, onome što, šta poseduje, šta ima od bogatstava, geografije, ne znam, predela atarskog nekog tog prostora, nije baš tako. Ovde živi negde oko 300 meštana, kažem, menja se taj broj često zato što imamo dosta migracija, s druge strane imate ljude koji vode se ovamo u selu kao meštani, ali žive stalno ovamo, znači ili su studenti ili negde rade u inostranstvu, a s druge strane imamo neke ljude, sigurno 50-ak meštana koji se vode u gradu, imaju tamo neke kuće, stanove, a žive ovde stalno, znači 100% su ovamo, tako da, kažem, taj neki broj koji orbitira je negde oko 300 meštana, tako da to nije da ni malo, a nije ni mnogo, nekad je bilo 800, znači najveći broj meštan u našem selu je zabeležen 48. godine, mislim da je bilo 850 ljudi. Da. I od tada sve to polako pada do današnjih, hajde da kažemo, 300.